Gledajte, malo ljudi zna da je opšta inicijativa za donošenje sezonskog zakona o sezonskim radnicima u poljoprivredi potekla iz Sremske Mitrovice na sastanku ljudi iz Srema koji se bave voćarstvom. To je inicijativa još pre 2-3 godine. Ona je prvo stidljivo išla u javnost da bi sve više i više ljudi bilo zainteresovano. Danas imamo napisan zakon koji treba da se nađe pod Vladom Republike Srbije vrlo ubrzo i tokom leta da bude usvojen u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ako sve bude kako treba, od 1. januara krenulo bi primjenu. Šta on znači? To je potpuno modern sistem elektronske evidencije ljudi koji rade u poljoprivredi. Ne idemo više na elektronsku upravu, ne idemo bukvalno na mobilne telefone. Sa mobilnog telefona svako ko se sertifikuje, svaki od poslodavaca, moći od 10 sati pre podne da prijavi svakog radnika. Bez nekih papirčina, dokumentacije, da ideš, prijavljaš, odjavljaš, sve preko jednog portala, s tim da će svaki radnik imati penzijsko i invalidsko osiguranje, dakle bit će upisan staž, neće ići više da bere pa da niko ne zna šta je bilo i da nema pravo sutra na penziju od toga. S druge strane, imat će pravo na zdravstveno osiguranje u slučaju povrede na radu, što je jako važna stvar, da smo imali dosta povrede na radu u voćarstvu koje su uvijek završavale u negdje ili sivoj ili crnoj zoni. Ovo je bio prostor za sivu ekonomiju u najvećem smislu te reči. I s treće strane, država je našla za shodno da reguliše ovu oblast koja je bila jedan od glavnih generatora u poljoprivredi za sivu ekonomiju. Ja znam da ovo neće ići lako, znam da će biti sve to teško u startu, ali gledajte, jedna stvar koja je nova, koja postoji u malom broju zemalja, mi pravimo s jedne strane i revoluciju IT u poljoprivredi. Mađari su radili dosta na ovome, nešto su radili naši zapadni susedi, ali s druge strane, mi smo gledali to usavršimo i da koristimo najsavremenije tehničke rešenje koje postoje danas.